Sa mnom je danas profesor dr. Momčilo Matić. Dobrodošli, profesore. Bolje vas našao. Drago mi je što sam kao prvi put kod tebe. Profesore, nedavno sam pročitao knjigu koju sam na sajmu dobio potpisan, u stvari od vas, 2016. godine. I tada smo se upoznali, tada smo pričali, ja sam rekao kontaktiraću vas. I iako je prošlo 4 godine, ja smatram da sam u stvari tek posle 4 godine i postao spreman u stvari da se bavim temom o kojom se vi bavite. I nekako mi je čitao sam knjigu, zna i Emilija koja gleda, bukvalno za 3 dana sam prošao kroz ceo sadržaj i stvarno dok čitam sam stvarao i slike i razmišljao. Knjiga se zove Kako telo dobije i gubi energiju. I to je neka tema koja je meni trenutno jako važna, s obzirom da sam krenuo da radim podcast, da sam krenuo da radim konsultacije, da sam krenuo da se bavim određenim stvarima gde mi zaista treba mnogo energije. I prosto nisam ni sam znao na koji sve način mogu ja da dobijem energiju, odnosno na koji sve način ja gubim energiju. I kada sam vas pozvao telefonom i zaprepastio sam se da ste se setili u stvari pre 4 godine, piše 2016. godina. Dobrodošli, velika mi je čast zapravo što ste danas ovde sa mnom, pogotovo se radujem temi o kojoj ćemo pričati, to je važnost spavanja, šta se događa kada ne spavamo dobro, šta možemo da učinimo da spavamo bolje, kako možemo da pomognemo sebi da kroz spavanje u stvari iskoristimo najbolje na najbolji mogući način dan. Ja se nadam da sam nekako napravio neki uvod koji će u stvari usmeriti ceo naš razgovor. Dobrodošli još jednom i hvala vam puno. Još jednom hvala na pozivu, još jednom zato što me ovako kada mladi ljudi su aktivni u ovom smislu, a imaju u zadnje vreme sve više i to mi se dopada i raduje me posebno, jer na mladima sve to ostaje, kako se kaže, ali tako? Tako da, drago mi je da sam u tvojoj emisiji, zato što, eto, mi zapravo dajemo neko znanje i iskustvo iz nekog našeg životnog perioda, jel? I naravno znanja i obrazovanja, i to mladi prihvataju u dobroj meri. I kažem, to me posebno radi. Tako da, evo, raduje me da sam kod tebe po novoj emisiji, zapravo prvi put u emisiji, nadam se da ćemo još neki put praviti emisije, a isto tako, sviđa mi se što se dopada ta moja knjiga, Kako telo dobije i gubi energiju, zapravo sve je u našoj energiji, jer mi možemo da dobijemo energiju i da izgubimo energiju, a to je putem, znači, upravo nespavanja, dovoljnog nespavanja, zatim možemo da izgubimo energiju lošom ishranom, možemo da izgubimo energiju fizičkom aktivnošću, iako misle ljudi da sada gube energiju ako su fizički aktivni, naprotiv, energija se dobija, zatim možemo da gubimo i dobijemo energiju emocionalnim balansom, znači ako smo mi pod stresom, pod nekom posebnom opterećenošću, tuga, depresija i tako dalje, i nasuprot toga raspoloženje ili radost i zadovoljstvo, onda ćemo imati ili neću imati energiju. Dakle, energiju dobijamo iz svih tih izvora i to je jako bitno. Znači, sve zavisi od nas, kako se mi ponašamo prema sami sebi i prema okruženju. Dakle, to je bitno. I tačno je da je ta knjiga dosta dobra. Ta knjiga je fenomenalna. Meni se mnogo dopalo što je sve obuhvatna i baš evo sad kako ste nabrali te, u stvari na koje sve načine mi možemo da utičemo na našu energiju. Meni se posebno dopao taj deo gde ste rekli da u stvari ako imamo dosta stresne situacije iz okruženja, ako imamo loše negativne misli upućene ka sebi ili ka drugima, kako sve to u stvari nama oduzima energiju, ja mislim da većina ljudi ne razmišlja o tome da neka loša misao upućena nekom drugom, osuđivanje, na primjer, ili tako dalje, od nas u stvari uzima tu energiju. I meni je to bilo kao kad sam čitao, nekako je pisano tako lakim jezikom, ja nisam neko ko je završio medicinu, ko se bavi tim stvarima, ali prosto sam razumeo stvari. I dalo mi je tu neku, ja verujem, važnu osnovu, u smislu kao, ej čovječe, nemoj da, ako si tužan, šta mi se u stvari dopalo, najviše deo kada sam pročitao, u stvari, deca, recimo, ako su u bolnici, ako im se puštaju neka smešna videa, ako im se pričaju neke smešne priče, imaju 50% šanse da brže ozdrave, zato što imaju drugačiji koncept u mislima. Meni se mnogo dopada ta povezanost uma i tela, koju ste vi objasnili na bukvalno takav način da svako može da razumeš. Tako je, uvek moramo da razmišljamo o tome da um i telo moraju biti, zapravo moramo mi da ih povezujemo. Oni jesu povezani, ali mi ih često razdvajamo. I to jeste razlog zašto imamo određene zdravstvene poremećaje. Ako mi posmatramo samo parcijalno jedan, recimo, segment našeg tela ili našeg organa, onda nećemo imati efekte u, prosto čak i u terapiji
tog obolelog organa ili da je nastala neka zdravstvena promena i zdravstveni poremećaj, zato što je to sve u vezi. Naš um i naše telo stalno komuniciraju, naše ćelije stalno komuniciraju, kako na nivou informacija, tako na i nivou hemijskih supstanci i svega onoga što se dešava u našem telu. Znači, to je jedan tok koji ide iz jednog smera u drugi i ne možemo to nikako zanemariti, tako da to je ta priča. Znači, ako mi deci dajemo neke lepe sadržaje, ako ih informišemo da njihov um prima te lepe sadržaje, onda će oni delovati na njih pozitivno i deca će čak i biti zdravija i mogu i da ozdrave. Znači, taj um, poruka koju šaljemo našem mozgu, gde se nalaze ti centri za raspoređivanje svih ostalih informacija u telu, su jako bitni. I otud je to tako, baš kako si rekao. Da, to je zaista fenomenalno. Danas smo, kada smo pričali, ja sam sada nabrao nekoliko tema o kojima bi se mogli da pričamo i vi ste rekli, ajde da pričamo o spavanju, o važnosti sna, o tome, meni, šta je meni odmah u trenutku kliknulo je kao zašto se budimo umorni. Jer ja znam veliki, veliki broj ljudi u mom okruženju koji ustaju rano ujutru, na primjer, 7-8, i kažu, ej, ne mogu da se razbudim 2 sata, ne mogu da, ili uveče ne mogu da zaspim. Ajde da otvorimo tu priču. Mene zaista zanima, u stvari, koja je poenta našeg spavanja. Ja znam da neki ljudi mogu da spavaju 4 sata, nekim ljudima nije dovoljno 12 sati sna. Ali kako bismo uopšte otvorili priču o snovima? Šta se tu u stvari dešava? Pa, san je zapravo jedna vegetativna funkcija. Znači, kao što nam srce radi bez naše kontrole, ima potrebu da radi, kao što nam rade drugi organi, znači, van naše volje praktično, tako isto i jedan san ili spavanje je određeno biološki, fiziološki. Znači, mi moramo da spavamo po nekim nagonima koje nas, kada se vratimo unazad, eto, recimo 4.500.000 godina koliko postoji čovek, ili tako, onda vidjet ćemo da su svi spavali, da su imali taj jedan ritam u toku 24 časa koji se realizovao i kroz spavanje. Znači, spavanje je neophodno i ne možemo praktično bez toga. Najviše čovek može da ne spava, to su rađena neka istraživanja, nekih 10 dana, ali to su već iscrpljujuća. Neki efekti koji su dati po tom pitanju doveli su čoveka da je on na kraju morao da zaspi. Znači, ne može da funkcioniše organizam ako nemamo dovoljno sna. Potpuno si u pravu. Ako ujutru ustanemo umorni, to znači da nismo dovoljno spavali. To je jedan najčešći razlog to. Znači, nedovoljno sna. Recimo, odrasla osoba treba da spava negde prosečno oko 8 sati. To je taj cirkadijalni ritam koji nam nameće određene oscilacije, zapravo cirkadijalni ritam je nešto što oscilira u našem organizmu u toku 24 časa. Ali mi imamo u našem mozgu jedan biološki časovnik koji određuje da li ćemo spavati, kako ćemo spavati, kada ćemo spavati. Određuje on i druge stvari, određuje hormone naše, apetit, sitost, glad, određuje i druge neke funkcije, ali pošto sad govorimo o spavanju, onda ćemo vidjeti da taj suprahijazmatično jedro, to je jedan biološki sat koji se nalazi u hipotalamusu u našem mozgu, on određuje zapravo da li ćemo spavati, koliko ćemo spavati i kada ćemo spavati. E sad, pored tog suprahijazmatičnog jedra imamo i, kao što svaki sat, obično ovi novi satovi imaju i štopericu, tako? Znači, ta štoperica je neki adenozin, to je jedna supstanca koja isto, kada mi ustanemo ujutru, ona počinje da se polako nagomilava, polako, pa kad dođe san uveče negde oko 11 sati otprilike, onda je njen nivo najviši tog adenozina, a ona upozorava da treba da spavamo. Ona zapravo kaže, spavajte sada, i nama se stvarno i spava u to vreme, jer je koncentracija adenozina maksimalna. A opet ovo suprahijazmatično jedro, ono je toliko napravilo jedan ritam da se u to vreme upravo spava, znači on sa svoje strane. Ta razlika između adenozina i suprahijazmatičnog jedra govori nam da moramo da spavamo. Ako preskočimo to vreme, onda ulazimo u određene probleme koje su posljedica neispavanosti ili nesanica, o čemu možemo da
da govorim malo kasnije. Da, pričat ćemo definitivno o nestanici. Mene sad zanima, pošto kad ste pomenuli pre 4 miliona i 500 hiljada godina, i sada već kroz istoriju, ja verujem da je kako se u stvari menjalo čovekovo okruženje, kako se menjalo sve ove stvari, više stresa, okruženi smo tehnologijom, okruženi smo televizorima, imamo svetlo u kući, sve se nekako promenilo okruženje. Kako čovek, mislim, ja lično sam, evo ja imam 25 godina, a verujem da sam poslednjih 6 godina imao problema da zaspim noću, i to dalje je to nekad ono da razmišljam o idejama, onda se sutra ujutru probudim pa ne mogu da se pomerim, ili nekada brinem, nekada gledam televizor pa se rasanim, pa ne mogu da zaspim do 3-4. Kako je uticalo to okruženje na sve ovo što ste upravo sada rekli? Kako je to uticalo na taj neki čovekov normalan bioritam, da kažem normalan? Kako je to okruženje, mislim, promenilo nas je definitivno da jeste? Baš tako. Ovaj savremeni način života i opšte ovaj jedan moderni pristup i zapravo mišljenje da gubimo vreme kada spavamo, da gubimo energiju kada spavamo, da je to nešto uzaludno, da je to glupo nešto, pa šta mi imamo da spavamo, daj da ne izgubimo vreme, život nije baš tako dug, jel? Ali ajmo da malo to vreme skratimo. I naravno, okolnosti, uslovi, ta tehnologija i ponuda velika omogućili su da čovjek sve manje spava. Nažalost, u zadnjih 100 godina mi smo promenili sve ono što je bilo u ovoliko godina unazad. Tako da smo napravili jedan haos, jer u organizmu gde su posljedice tog nespavanja izuzetno visoke i opasne. Evo, naučnici smatraju, posebno jedan dio naučnika koga ja obožavam kad je u pitanju spavanje, a to je Matthew Walker. Jedan, nije to onaj Walker što je William Walker u Račku, što je dole bio kao političar neki zaslanik, nego to je jedan dobar naučnik koji se bavi jedno 30-40 godina spavanjem. Jer on napisao knjigu Zašto spavamo? Pa i tu knjigu i još neke knjige i tako dalje. Imamo mi puno te literature i naši stručnjaci dosta govore o tome i tako dalje. Tako da on upozorava da spavanje možemo shvatiti kao problem isto kao što je nedostatak ili loša ishrana ili nedostatak dobre ishrane i fizička aktivnost. Ali ja ne bih se baš složio u potpunosti sa tim, rekao bih da je, kao što smo rekli na početku naše priče, da je fizička aktivnost i spavanje isto važno kao i ishrana, i te tri stvari ne bih odvojio. Znači, spavanje je u zadnje vreme postalo toliko problematično da mi moramo već jednom da pokrenemo to pitanje, jer imamo ogromne posljedice zbog neispavanosti. A posljedice su sledeće. Posljedice, ako neko ne spava 8 sati, kako smo rekli, znači govorimo o odraslim osobama, jer deca treba da spavaju više, znači u zavisnosti od uzrasta dece, deca treba da spavaju negde, bebe recimo spavaju tu negde od 16 do 18 sati, praktično spavaju kao male mace, non stop, jel? A onda školska deca treba da spavaju isto negde od oko 11 do 12 sati, negde do 8 razreda, zatim ovi omladina, pa evo i ti, recimo treba da se spava negde oko 9-10 sati, to bi bilo normalno, posebno tinejdžeri. Tinejdžeri treba da spavaju malo više, zato što kod njih taj melatonin, koji je bitan za san i spavanje, on počne da se luči negde malo kasnije. U tom cirkadijalnom ritmu on je pomeren, verovatno zbog fizioloških i hormonskih statusa i tih igranja hormona u telu mlade osobe i verovatno nekih drugih stvari, nesazrevanja moždanih funkcija u potpunosti, nesazrevanja mozga, jer bitno je nešto, to moram da napomenem, da recimo frontalni režanj ili frontalni deo mozga koji se nalazi, da što je taj čeoni režanj, on praktično sazreva najkasnije kod mladih osoba, neko oko 25. godine. Ja znam svoje studente koji nema još 25 godina, pa onda uvek kažem, ajde kako razmišljate sada, a vidjet ćete kako ćete razmišljati posle 25. godine. Kada se formira taj frontalni režanj, jer on praktično beleži posljedice činjenja neke radnje. On je kontrolni centar za emocije, za moralnost, za duhovnost, za racionalnost, za kreativnost i tako dalje. Ali on nije sazreo i onda tinejdžeri sad malo duže treba da spavaju i treba im omogućiti da spavaju duže. A ako jedan tinejdžer recimo legne negde oko 11-12 sati, a ustaje ujutru u školu 7, on je nedovoljno spavao. On neće imati dobru koncentraciju u školi. Ili dete manje, nije bitno, preškolsko recimo, neće imati dobru koncentraciju. Znači,
pamćenje neće biti dobro. Jer bitno je, nespavanje utiče na naše pamćenje. Ako dovoljno ne spavamo, onda nećemo naučiti dobro, odnosno nećemo zapamtiti ono što smo učili pre toga. Isto tako, ako posle učenja ne spavamo dovoljno, opet ćemo imati problem. Znači, vidimo kako spavanje, odnosno nedostatak sna, deluje najpre na naše pamćenje, na naše kognitivne sposobnosti. Znači, to je razmišljanje, racionalnost, koncentracija i tako dalje. Znači, to je jedan od važnih segmenata. Zato uvek moramo govoriti deci, ja inače držim predavanje po školama, po pozivu u srednjim i osnovnim školama, bez obzira što sam na fakultetu redovni profesor. Znači, to je važno da deci i mladima damo informaciju, tvoja populacija je koja sluša ove tvoje priče i programe, najpre mlada generacija. I treba da im damo tu informaciju. Znači, ako žele da bolje pamte i bolje zapamte određene tekstove, moraju da spavaju dovoljno. Ponavljamo, moramo više puta ponoviti, 8 sati. Znači, mlada osoba treba da legne negde najbolje oko 11 sati, i stare osobe i ljudi srednjih godina, jel? I da ustanu negde oko 7 sati. E sad, u toku tih 8 sati spavanja imamo određene faze spavanja. I ako mi preskočimo te faze spavanja ili nekako to izostane, kao što si rekao, ne može da se uspavaš. Ako čovjek ne može da se uspava, znači da je bio premoren u toku dana, znači da previše razmišlja, znači da je previše opterećen nečim. I onda govorimo o jednoj maloj anksioznosti, o napetosti. Znači, ne moramo da zaspimo zbog napetosti. To je jedan od razloga najčešći zbog čega ne moramo da zaspimo. Onda zbog loših navika i tako dalje, ili zbog uzimanja neke hrane, prespavanje, to je isto razlog zašto ne moramo da zaspimo. Pijenje kafe, recimo, prespavanje. Da, znam ljude koji piju prespavanje. Da, kada smo spomenuli ovaj adenozin, ovu substancu koja nas uvodi u san, i kada smo spomenuli melatonin, koji takođe luči se baš u vreme kada treba da spavamo, on se prosto, on da inicijalnu kapsulu za spavanje i on se onda uđe u krvotok i on posle nema više mnogo efekta, luči se u nekim malim dozama, ali ona se uvodi u san zapravo. I jedno i drugo, kofein poremeti i smanji dejstvo adenozina, odnosno uspori njegovo dejstvo da spavamo. Znači, nije dobro piti kafu pre spavanja. I ne samo pre spavanje, kafa ostaje dugo u organizmu. Ako smo popili recimo kafu negde oko 2-3 sata popodne, osetit ćemo bar 20% kofeina ostaće u organizmu čoveka i u toku narednog perioda. I on će uticati koliko god da je ta doza, ona će uticati na smanjen nivo i melatonina i adenozina i poremeti će naš san. Naravno, kažem, i ako jedemo 2-3 sata pre spavanja, to može uticati isto na određene promene organizmu, jer sve mora da bude mirno. Mi moramo organizam da pripremimo, da on uđe u san, da telo bude prosto opušteno, jer ako smo opušteni, onda ćemo dobro spavati. A ako mi imamo te rituale pre toga, uznemirenost ili neko stresno stanje, ili kažem, pojedemo neku hranu koja će izazivati lučenje određenih hormona koji će podići nivo našeg uznemirenja, to su najpre kortizol, hormon koji uveče treba da miruje, jer on je biološki, fiziološki uveče negde, njegov nivo je najniži. Kortizol beše za stres hormon? Ili... Za stres, tako je. Znači, i to je to. Tako da, eto, o tome isto možemo da pričamo. Definitivno da, i mene sad zanima 8 sati spavanja, ali šta znači 8 sati kvalitetnog spavanja? U smislu, ja nekada ležim, ja uvek pričam kada sa mojim sagovornicima, ja uvek pričam iz mog ličnog iskustva. Ja nekada se recimo okrećem po 2-3 sata, imam utisak, znam da spavam, ali nekak kao onaj polusan, ako tako da vam objasnim, i sad recimo, a znam koja je razlika kad spavam tako, recimo 8 sati ili kad spavam 8 sati da se ne sjećam da sam spavao, ustanem ujutru i mogu da idem kroz dan. Pa eto, to je upravo to. Znači, ako smo mi imali uzastopno 3-4 dana ili dovoljno je jednu noć da ne spavamo sat i po do 2 sata koliko treba da spavamo i da to ostavi trag i posljedice na naše spavanje u sljedećem danu. Znači, moramo ispoštovati to vreme da spavamo 8 sati svaki dan, bilo koji dan, od kome uskratimo 1,5 do 2 sata, on će ostaviti posljedice na sledeću noć da nećemo dobro spavati.
E sad, da nešto kažemo o tim fazama sna. Upravo to. Znači, mi kada legnemo, to je neka, ajde da kažemo, prva faza uspavljivanja. Znači, uspavljujemo se. Ko ne može da se uspava, on onda ima, kažem, problem koji se odražava na ostale faze. Druga faza sna, to se zovu takozvane non-REM faze. Znači, nema pokreta očnih jabučica kao što se to dešava u REM fazi. REM faza je faza spavanja, sanjanja. I tada nam očne jabučice kreću. Ja sam to posmatrao kod beba, kako te očne jabučice prosto kad dete zatvori oko i onda igraju ispod, to znači da sanjaju, znači da se, to su pokreti koji se odigravaju u to vreme. To je elektrofiziološki se to tako zove, znači REM i non-REM faza. E sad u prvom delu kažem imamo fazu uspavljivanja, to je REM 1, u drugom delu imamo fazu lakog sna, gde se beleže uglavnom sećanja, ako smo učili nešto pre toga, ako smo imali u toku dana određene aktivnosti, ako smo čitali nešto ili smo imali neke sastanke i tako dalje, treba da zapamtimo nešto, onda to praktično se skladišti u tom vremenskom periodu, znači u fazi lakog sna, odlazi u deo našeg mozga opet, sve je tu, znači u hipokampus, gde se beleže, to su takozvana kratkoročna pamćenja. Znači, hipokampus zabeleži kratkoročna pamćenja i prosto resetuje to. On bira šta je važno, a šta nije važno. Ali ako spavamo u to vreme, znači ako smo mi, to je faza lakog sna, kad znači ne spavamo u potpunosti, možemo malo lakše da se probudimo eventualno, i to se dešava u toj fazi. U sledećoj fazi, to je takozvana REM, non-REM 3, faza 3, kada imamo fazu dubokog spavanja. E, ta se dešavaju najvažnije stvari u našem, u tom odmoru i u tom opuštanju i relaksaciji. Zapravo, u fazi dubokog sna imamo takozvano sporotalasne frekvence. Kada bi radili su stručnjaci, znači ona EEG, onda se radi to i utvrdi se da su to spori talasi. Znači faza dubokog sna, ali se tada dešavaju, kažem, jako važne stvari. Tada se čisti, recimo, naš mozak, određeni proteini koji učestvuju u tim situacijama, čiste naš mozak od amiloida, posebno nekih beta amiloida, koji se nagomilavaju u toku dana. Znači, ako propustimo tu fazu dubokog sna, onda nećemo imati čišćenje tih amiloida. E sad, to čišćenje amiloida može da, ako se organizam ne očisti od toga dovoljno, onda možemo ući u jednu fazu nezaboravnosti sutradan. Ili, to je obično vezano i sa Alzheimerovom bolešću. Znači, nakupljanje tih amiloida u našem mozgu, najpre na delovima, kao što smo spomenuli na početku tog frontalnog režnja, frontalni režanj, tu se skupljaju ti amiloidi. Mislilo se da se amiloidi ili ti plakovi, kako ih nazivamo, skupljaju negde u hipokampusu, međutim ne. Oni se skupljaju ovamo u tom prethodnom delu, a ovaj taj deo, upravo da se oni skupljaju, može uticati na nemogućnost pamćenja putem opet nekih, sad je to malo stručnije, ali ajde, valjda će nas razumeti, putem nekih drugih ćelija, nekih glijalnih ćelija, potpornih ćelija koje se nalaze oko naših neurona. I sada te glijalne ćelije imaju sad to jedan, ajde da kažemo, proces gde izbacuju te amiloide, pomažu da se oslobodi likvor i ta tečnost koja okružuje naš mozak, da oni izbace te amiloide napolje i da se oslobodimo toga i da ne ulazimo u zatrovanost zapravo naših nervnih ćelija tim plakovima koji se odigravaju i koji su normalan proces, ali, kažem, u fazi dubokog sna dolazi do tog čišćenja. U fazi dubokog sna imamo još puno funkcija, imamo proteine koji se angažuju na recimo, nekim našim imunim ćelijama da pojačaju aktivnost određenih imunih ćelija, kao što su T limfociti, NK ćelije itd. Znači, imamo i taj jedan efekat na imunitet. Znači, imamo, da završimo sa tim fazama, imamo tu fazu REM spavanja. To je faza kada sanjamo. Znači, tada sanjamo i obično u prvom delu našeg spavanja, znači prvom delu noći, negde manje sanjamo, a više rade ove tri faze.
u drugom delu noći, negde znači od tako 3-4 sata, onda više imamo sanjanja i najviše se i sećamo tih snova u tom periodu. To je tako opet fiziološki napravljeno. Da bi se verovatno organizam u prvom delu malo očistio, resetovao, a onda ulazimo u ovu fazu sanjanja, a zapravo san je jako bitan i važan. On deluje na naš organizam tako što potvrđuje sve ove greške koje smo ispravili, on to prosto nekako potvrđuje i odobrava. Znači, zapravo sanjanje nas čuva od spavanja, od lošeg spavanja. Ona nam omogućava da budemo kreativniji. U sanjanju imamo spletove raznih događaja, što iz svakodnevnih događaja i uvek su vezani za neke naše događaje iz prethodnog života, najpre iz okruženja, za našu familiju, porodicu i tako dalje. I to su takve kreacije, tako da možemo reći da je sanjanje jedna kreativna mogućnost da mladi, uopšte ljudi dobijaju što više informacija i da se oporavljaju neke stvari u našem organizmu. Evo recimo, u jednom istraživanju, kada su prekinuli san jednoj grupi ljudi, znači kad počinje ta REM faza i kada su prekinuli san, budili su ih, oni su posle 7 dana ulazili u stanje aktivnosti slično šizofreniji. Zamisli sada koliko je to problematično. Dakle, vidimo da sve te faze u toku noći mora da budu jedna iza druge. Mi u toku noći, znači, imamo tih jedno 5-6 ciklusa, zapravo sve 4 faze traju negde sat i po vremena, a onda se to ponavlja jedno 5-6 puta u toku 8 sati prosečno. Znači, idemo iz faze u fazu, pa se ponova ponavlja i tako dalje. I ako mi sad preskočimo bilo šta od toga, ulazimo u problem. Recimo, poznata je činjenica, to isto stručnjaci govore, psihijatri posebno, da ako neko probudi se rano, rekli smo, ako neko se ne uspavljuje dobro, da može da uđe, da je u nekom maksimumu, u nekoj napetosti, prosto rečeno, znači napet je. A ako se rano budi, pa ne može da zaspi ponova, onda već možemo govoriti o nekim fazama depresivnog stanja. Znači, kad se probudi čovjek, pa ne može da zaspi. To je isto jedan od problema i može biti i malo i anksioznost i ostalo, ali u principu, znači, ima tih nekih poremećaja koji deluju na takva stanja. E sad imamo još nešto što je jako važno, kad spavamo, znači moramo da spavamo stvarno od 11 sati. Evo zašto? Zato što od 11 sati negde ta koncentracija tog divnog melatonina, hormona koji luči naša epifiza, pinealna žlezda u našem mozgu, koja je izuzetno mala, ali evo, ima puno funkcija. Ona sintetiše i serotonin, iz koga nastaje ovaj melatonin preko određenih enzima, a melatonin ima ulogu da popravi mnoge greške u našem organizmu u toku noći. I ako mi sada taj melatonin izostavimo, spavamo u 1 sat, recimo, a njegova aktivnost je najveća negde oko 12 sati, onda ćemo izostaviti te popravke na našem organizmu. Melatonin je jak antioksidans. Šta to znači? Znači, on štiti nas od tih slobodnih radikala i u toku noći popravlja te greške. Imamo još tu neki stvari, kao što je recimo enzim superoksidismutaza koji se nalazi u jetri, isto tako popravlja određene greške u našem organizmu. Imamo proteinsku mašineriju koja popravlja gene, pa mi u toku noći imamo popravku gena, u toku dana imamo bar nekih 100, oko 100 mutacija zbog stresa, zbog loše ishrane, zbog gasova, zagađenosti vazduha, evo vidimo da je kod nas sada to aktuelno. I sve to utiče na to da dolazi do mutacija na našim genima. Ne samo kod mene kao osobe koja ima više godina u odnosu na tebe, nego i kod tebe, i kod mladih, i kod svih. Dolazi do određenih mutacija. A šta se dešava u toku noći? Sve te mutacije se popravljaju. I mi ujutru, ako smo dobro spavali, ustajemo osveženi, sveži i sasvim drugačiji. Znači, popravili smo te mutacije na genima. A to može da prouzrokuje i nastanak teških oboljenja, kao što je kancer, autoimune bolesti i tako dalje. Evo vidimo koliko je važno spavanje i u tom periodu kada bi stvarno trebali da spavamo. Onda imamo, recimo, poremećaje na nivou imunog sistema, recimo, te limfociti koji su ključni za odbranu našeg organizma, oni su najaktivniji u to vreme. Pa onda imamo NK ćelije koje napadaju ćelije kancera, isto su aktivne u to vreme. Znači, vidimo kako i sa te strane, znači, naš imunitet je veoma u problemu ako mi
ne spavamo u to vreme. Recimo, poznate činjenica, i to je isto jedna istraživačka studija, da određena grupa, imamo takozvani M1, to su mikrofagi koji rade za naš organizam dobro. Imamo drugu jednu vrstu mikrofaga, takozvane M2, koji malo deluju štetno na naš organizam. Ako ne spavamo dovoljno, angažovanost ovih prvih je smanjena, a ovih drugih povećana. Pa vidimo kako može, a to dolazi opet, dovodi do mutacije na nivou ćelije i može uticati na pad imunog sistema, a poznata je činjenica kada imamo pad imunog sistema, da dolazi do raznih oboljenja, kažem, kako autoimunih, tako i ovih kancerogenih oboljenja ili drugih uticaja. Znači, vidimo da je to važno baš u to vreme. Imamo još nešto što je bitno u tom vremenskom periodu, on je meni jako važan, taj vremenski period od 11 do 2 sata, kada spavamo, kada bi trebalo da spavamo. Znači, imamo oksitocin, jedan divan hormon, hormon prisnosti, hormon ljubavi, hormon nekog, da kažem, posebnog zadovoljstva, ushićenosti. On je isto smanjena je njegova aktivnost u to vreme. Znači, imamo veliki broj posljedica koji nas upozoravaju i govore da treba da iskoristimo ono što nam je priroda podarila i priroda dala, da spavamo baš u vreme kada to treba i kada da je naš biološki sat to odredio, o čemu smo malo pre pričali. Da, da, pa priroda, sad kad ste rekli, priroda je sve lepo udesila, samo što smo se mi malo sa tehnikom, sa načinom života malo promenili. Ali sad dok ovo pričate, razmišljam, svi uglavnom sada pričaju, sad ne znam da ste vi ispratili, kako je rituali jutarnji, da se budimo ranije, da radimo prvih 20 minuta, da radimo drugih i tako dalje. Ali ja bih volio da pričam o ritualima pred spavanje. Malo smo načeli tu temu kada smo pomenuli kafu, da ne treba da se pije pred spavanje i tako dalje. Šta mislite da je u suštini, koji je neki najzdraviji put pred spavanje? Recimo, šta treba jesti, šta treba izbjegavati, da li se treba tuširati pred spavanje, da li treba čitati knjigu, gledati film ili ne raditi ništa od toga? Nešto, koji bi to mogao da bude neki ritual, da neko ko sad ovo gleda kaže, e, ajde, hoću sad ovo da isprobam, baš da vidim da li ću... Bravo, odlično pitanje. Pa evo ovako, malo smo napomenuli i rekli smo da, recimo, pred spavanje, znači ako neko leže u 11 sati, on bi trebao da večera negde najkasnije oko 7:30. Znači, večera mora da bude lagana. Koja bi to bila večera? Lagana, pa recimo proteini, lagani proteini, najpre bele boje, ajde da kažem tako, znači piletina, ćuretina, bela riba, sa salatama. Znači, evo i ova moja knjiga koja stoji ispred tvog stola, najbolji recepti iz prirode za um i telo, gde sam govorio i o nesanici i o receptima nekim za nesanicu. Znači, govori o tome, tu ima par recepata, ja ću evo pomenuti neke od njih. Naravno. Znači, piletina, riba i ćuretina sa salatama. Zašto sa salatama? Zato što to su proteini koji se najpre lako vare. Znači, lakše se vare. Ja sad govorim o pravilnoj ishrani i o zdravim proteinima, odnosno o namirnicama koje su zdrave. Nije dobra piletina koju mi kupujemo po prodavnicama, to mogu da kažem, zato što je to obično sa farmi. Ja govorim sada o hrani koja je u domaćem uzgoju i govorim o onoj hrani koja je iz prirode, kao što si ti rekao. Znači, vraćamo se prirodi i prirodnim stvarima. Mnogo smo se otuđili od prirode i zato sada plaćamo cehove. Znači, to je to. Ta piletina ima u sebi triptofana i recimo ćuretina takođe. I ako mi uzmemo tu ribu, onda ćemo iz tog triptofana koji je važan za proizvodnju ovog serotonina i melatonina, da se on proizvede u dobroj meri, onda ćemo mi to imati u dovoljnoj količini, a opet preko one pinealne žlezde koja će da sintetiše serotonin i melatonin. Serotonin je hormon koji nam daje sreću, zadovoljstvo, ono kaže, ej, sad se, i sunce. Sunce daje isto serotonin. Znači, on proizvodi, zapravo deluje na proizvodnju serotonina, divnog neurotransmitera koji nam je neophodan i potreban. Mladi imaju puno serotonina, deca imaju puno serotonina, stalno se smeju i meni se to dopada. Znači, deca su radosna i raspoložena. Evo, vidimo da imaju serotonina. Stari ljudi su tužni, malo serotonina. Mladi isto su raspoloženi i treba da budu raspoloženi i to je važno. Dakle, zašto je još to važno? Kada pojedemo tu hranu uveče,
onda, kažem, aktivira se posle nekog vremena jedan hormon, hormon rasta, a to je somatotropin. Ja mnogo volim te hormone, jer oni su tako bitni u našem organizmu, stalno cirkulišu i stalno nas diraju, stalno diraju naše unutrašnjost i stalno učestvuju u dobrom i u lošem smeru da daju naše zdravlje ili da pogoršaju zdravlje. Znači, taj somatotropin ili hormon rasta nije on samo da rastemo. On kod nas odraslih, dobro, mladi još uvek rastu, kažem, do 25. godine, formira se lobanja i tako dalje, ali kod dece je jako bitan, on deluje na rast i razmnožavanje tih ćelija. Znači, od somatotropina, hormona rasta, on je najaktivniji opet u ovo vreme koje smo spomenuli, znači negde kada padne mrak, kada počinje tama, onda serotonin počinje da se aktivira, ne serotonin, nego somatotropin u punoj meri ili hormon rasta. Šta radi još hormon rasta? On zapravo te iz triptofana dobijemo, to je aminokiselina, on ubacuje, on pomaže da se aminokiseline ugrade u naše ćelije, što je jako dobro, posebno u periodu rasta. Znači, ti gradivni materijali, proteini su jako bitni kada naša, kada deca rastu i mladi i tako dalje. Znači, to je jedna dobra osobina. A on je tada najaktivniji, taj hormon rasta uveče. A pada nivo kortizola, hormona koji izaziva u nama uzburkanost, izaziva u nama malo jedno stresno stanje, izaziva u nama, on je tada nizak. Opet biološki je on nizak, što je ono po cirkadijalnom ritmu o kome smo govorili. Znači, on tada deluje uznemirujuće, a hormon rasta deluje povoljno. I zato aktiviramo tom hranom. Ako mi uzmemo recimo neku hranu kao što su slatkiši, što često činimo, znači uzmemo palačinke, pa još najgore sa onim slatkim kremovima, da ih ne imenujem koji su, a onda ćemo imati problem, jer tada je nivo insulina dosta nizak. I kada nam insulin dosta nizak, mi ga na silu angažujemo da beta ćelije pankreasa počnu da ga proizvode i da razlažu te šećere, apsolutno bespotrebno. Kažem, nivo kortizola i insulina koji su stalno u vezi. Kortizol je kao orkestar naših hormona, kao dirigent zapravo orkestar naših hormona. A insulin je, možemo reći, prva violina koja prati to. I sada mi njih isključimo na neki način biološki, a podignemo nivo melatonina i somatotropina. I oni sada lepo rade za nas. Ako pojedemo hranu, kažem, poput ovih hidrata ili neku agresivniju hranu, ili uzmemo alkohol, ili uzmemo, recimo, neke napitke koji imaju u sebi puno šećera, onda ćemo napraviti jedan haos u organizmu. Nećemo imati dobar san, jer ćemo aktivirati kortizol i aktivirat ćemo upravo insulin. A oni nas uznemiruju, oni nam ne daju da spavamo. Evo jedne pogrešne činjenice koja se često dešava, a to je da sportisti, recimo, ko se bavi određenim sportskim aktivnostima, imaju uveče te sportske aktivnosti oko 9 sati, 10 sati. Ja razumem to, verovatno zbog prostora po školama, deca idu u školu i ne mogu, ali to je pogrešno. Zašto? Zato što mi kod sportskih aktivnosti, kad imamo fizičku aktivnost uveče, a ne bi je trebali imati, znači to je isto jedan od razloga da uspavljivanja, znači ne treba da vežbamo uveče, jer opet skače nivo kortizola i adrenalina, a smanjuje se nivo somatotropina i ovog melatonina i smanjuje se nivo adenozina, onoga što nas uspavljuje, i mi ulazimo u nesanicu. Znači, ne treba vežbati, treba izbjegavati vežbanje ili fizičku aktivnost ili brzu šetnju ili trčanje baš uveče. Neka lagana gimnastika, opuštanje, istezanje, lagano pomeranje, to je dobro, to će delovati na naš san pozitivno i dobro. Znači, evo vidimo kako deluje loše fizička aktivnost, znači treba, jednostavno, obara nas biološki ritam i mi treba da to iskoristimo i da kažemo ja ću sada da spavam, a ne da na silu sebe guram i da kažem e sad neću da spavam, nego ću da čitam ili ću nešto da radim. Kad je u pitanju čitanje, šta bi trebali čitati? Pa trebali bi čitati neku laganiju literaturu, ne neku literaturu koja podrazumeva učenje ili pamćenje posebno. Nešto lagano, znači to je najbolje. Kad je u pitanju gledanje televizije ili igranje na kompjuteru i tako dalje, to treba da izbegnemo najmanje sat vremena pre spavanja. Znači, posebno televiziju koja ima negativne i loše sadržaje, to su horor filmovi, loše informacije, loše vesti koje nam se serviraju svaki dan. Dakle, vesti. Ja se svi gledamo da čujemo šta se desilo to loše i tako dalje. A isto tako, igranje na kompjuteru, video igrica, ima ogroman loš efekat na naš organizam, zato što, eto, možemo,
govoriti o tome da postoji to elektromagnetno ili mikrotalasno zračenje na naše na naš organizam, jednostavno deluje izuzetno loše iz razloga što, recimo, evo imamo jedan primer, opet su to studije naučne, imamo ove divne naše eritrocite, crvena krvna zrnca, koji se kreću po organizmu i donose kiseonik našem telu. Međutim, kada smo mi izloženi previše tim elektromagnetnim poljima i zračenjima od strane kompjutera i drugih zračenja, izvora zračenja koja su u našem okruženju, onda remetimo taj negativni naboj na tim crvenim krvnim zrncima i onda oni gube svoju fiziološku sposobnost da prenose kiseonik i onda dolazi do slepljivanja njihovog i tako dalje. Imamo još tu neki proces, ali sad da ne opterećujemo naše slušaoce i gledaoce koji će da gledaju ovu emisijicu, onda će doći tu, dolazi do određenih problema na nivou kalcijuma, ulaska u ćeliju, azotoksida i tako dalje, i stvaranja oksidacijskih procesa. Znači, elektromagnetna zračenja nam omogućavaju da se stvore velika koncentracija tih stresova, da se stvori velika koncentracija slobodnih radikala, jer tako deluju. Deluju na naš imunitet. Znači, to je posebna priča o tim zračenjima, ali evo, samo ćemo ispomenuti. Znači, treba da izbegavamo i to, jer govorimo kako da se bolje uspavamo. Znači, da izbegavamo, onda treba da isključimo u prostoriju u kojoj spavamo, treba da isključimo sve one plave lampice što daju tu plavu svetlost posebno. Treba da isključimo sve uređaje, a ne da držimo mobilni telefon uključen da se puni tu, treba da isključimo... Ili pored glave. Naravno, to je najgora varijanta. Znači, ne treba mi da se budemo, mi smo mladi posebno, nisu baš toliki biznismeni da prave toliko poslove, da sad čekaju poziv noću, toku noći. Isključimo, znači, sve uređaje u prostoriji u kojoj spavamo. Prostorija u kojoj spavamo, znači, mora biti mračna, da se luči melatonin. Jer melatonin se luči isključivo ako je mrak, ako nema svetlosti. Čim se pojavi svetlost, isključimo melatonin. Interesantna je činjenica da dovoljno je da ustanemo i da upalimo svetlo i isključimo melatonin u naredni sat vremena. Znači, to je jako važno da ne uključujemo ništa, nego da spavamo, da se opuštamo, da bude prostorija mračna. Prostorija ne sme biti isto tako bučna bilo čega. Znači, buka deluje na loše uspaljivanje i loš san. Zatim imamo temperaturu u prostoriji u kojoj spavamo, jako bitna. Temperatura u prostoriji u kojoj spavamo treba biti negde između 18 i 20 stepeni. Ne možemo to meriti, ali to možemo osetiti. Znači, ni previše topla, ni previše hladna. Zašto? Ako imamo previše toplu prostoriju, onda ćemo delovati na našu telesnu temperaturu. Opet ono suprahijazmatično jedro o kome smo pričali, reguliše i našu temperaturu u našem telu. Znači, reguliše temperaturu koja je negde oko 2 sata najniža. I mi sada, ako je topla prostorija, mi ćemo poremetiti taj ritam kada temperatura treba da bude niža, znači napravit ćemo jedan problem na tom nivou. Onda ćemo poremetiti i još nešto, a to je recimo dovoljno nespavanja, a isto tako u vreme ako se budimo ili ako je taj kortizol prisutan, onda ćemo masnoće, recimo za gojaznije osobe, imat ćemo manje izbacivanje onih masnoća koje su dobre. Mi imamo u našem telu dve vrste masnoća, takozvane sive i bele. E sad, ove bele su lošije, a ove sive su bolje. Međutim, ako je prisustvo kortizola i lošeg spavanja, ne spavamo dobro ili nedovoljno, onda će se lučiti više ova siva mas koja je dobra za nas, a manje ova bela koja je loša. I onda možemo ući i u gojaznost. Onda imamo još jedan problem. Problem naših hormona, recimo leptina i grelina, koji deluju na apetit, znači sitost i glad, i to se remeti i mi postajemo gladniji. Zato je jako bitno ovo što smo rekli, da ne jedemo nikad u prespavanje. Eventualno, ako baš nismo večerali dobro ili smo imali oskudnu večeru, onda možemo jednu bananu pojesti. Ona može biti, zato što ima triptofana, i može biti povoljna, neće delovati nešto loše. Isto tako, ne treba da pijemo puno tečnosti prespavanje. Da ne govorimo, znači, rekli smo alkohol, tečnost ne treba puno, kofein, kofeinski napici, ovi napici, energetski napici. O energetskim napicima to je cela priča, to nikako. Znači, to ne treba pijemo uopšte. Ono što si ti spomenuo na početku, znači, nećemo dobiti energiju iz energetskih napitaka, ili ako ćemo je dobiti, dobit ćemo je trenutno u nekom trenutku, zato što imamo taj jedan oblik supstanci koji se nalazi tamo, a to je taurin, to je kofein i to je efedrin. To su tri supstance koje su izuzetno agresivne. Znači, ako ih još uzmemo sa alkoholom, onda će imati još veći problem.
Znači, možemo da izazovemo vazokonstrikciju srčanih krvnih sudova, šta to znači? Znači, skupljanje krvnih sudova i može doći, kažem, još ako uzmamo i određene narkotike uz to, onda možemo dovesti sebe da dobijemo srčani udar i tako dalje. Dakle, posljedice su nesagledive. Neće nas to spasiti, niti će nam to dati energiju. Šta će nam dati energiju? Samo dobar san i dobro spavanje. Znači, to bi bilo nešto što je važno pre uspavivanja. Isto tako, sa emotivne strane ili emocionalne strane, ne treba da razmišljamo o nekim stvarima koje se desu u toku dana, o nekim opterećenjima, o onome što će biti sutra, o onome što će biti za mjesec dana. Znači, ostavimo to za ujutru. Ne kaže se džabe, ujutro je najbolje, mi ujutro imamo najbolje pamćenje, negde od 8 do 10 sati, negde, evo, kad se završi ova emisija, tad nam opet počinje pamćenje da radi, malo agresivnije i bolje, ali počinje i uspaljivanje, to je opet taj biološki ritam. Znači, mi smo sad dovoljno ovde sposobni da razmišljamo dobro i da nas pamćenje dobro služi, jel? Tako moramo da iznesemo pravilno. Znači, taj emocionalni deo je bitan da se oslobodimo toga, da se opustimo. Kažem, možemo da radimo male verbice i možemo verbe i meditacije, opuštanja, da zamišljamo neke lepe stvari, da se sećamo nečega što je bilo lepo u našim nekadašnjim ili ranijim doživljajima i sve to može da deluje lepo na spavanje. Isto je važno i posteljina i okruženje u smislu kreveta na kome spavamo. Znači, on mora biti udoban, ni tvrd, ni mek, on mora biti znači, posteljina da ne bude previše glomazna, da nema puno tih pokrivača, znači jedno onako umereno, da se ne obučemo previše, da nemamo neke čarape recimo ili neke majice koje stežu i tako dalje, jednostavno da bude to opušteno, da imamo jednu opuštenost i naravno da misli uvek usmerimo u smeru da se opustimo i da spavamo. Mi možemo da čak i šaljemo poruku našem organizmu kroz reči, ja želim da se uspavam ili ja već spavam i tako dalje, jer ako ništa, ako nećemo postići neke efekte po pitanju tog vizualizacije, onda ćemo postići efekte po pitanju poruke koju šaljemo. Bar ćemo odbaciti one negativne misli koje nas opsedaju u to vreme i koje nam se nagomilavaju u našoj glavi i remete na stavu. Isto tako, položaj spavanja je jako bitan, znači najbolje je spavati na levoj strani, na boku ili na desnoj strani, na boku. Sad imamo mi tu probleme kojima, recimo, poremećaj spavanja mogu biti i razlog apneje ili to je takozvana opstruktivna slip apnea ili hrkanje i tako dalje. Znači, to isto možemo izbeći ako spavamo sa strane u nekoj većoj meri, ako spavamo na leđima ili spavamo na trbuhu, onda možemo imati taj problem, ali to već ako dođemo do toga da imamo tu apneju koja nam onemogućava dobro spavanje, onda treba se obratimo psihijatru ili potražimo pomoć stručnog lica da bi videli šta dalje uraditi i tako dalje. Onda imamo mi tu i nekih drugih poremećaja koji mogu da izazovu nespavanje, a to je znači ta smirenost koja deluje, imamo recimo takozvani sindrom nemirnih nogu, kada se ljudi pokreću u toku spavanja, pa onda haluciniraju previše i tako dalje. Znači vidimo koliko je važna i ova hrana. Ako pojedemo dobar obrok, onda ćemo imati manje tih košmarnih snova, jer košmarni snovi su jedan od velikih problema u zadnje vreme upravo zbog hrane. Znači, hrana loša može da izazove i hrana pre spavanja može da izazove košmarne snove, to su isprekidani snovi i snovi koji mogu da nas upozore na nešto. Isto tako, ako uzmamo te energetske napitke ili recimo halucinacije razne dobijamo i tako dalje, onda sve to može da poremeti naš san i da uđemo u te košmarne snove. Košmarni snovi su veoma zanimljivi, ako ih često imamo, znači moramo da nešto preduzmemo. Oni nas upozoravaju da nešto nije u redu, da nešto radimo kako ne treba i onda treba da se preispitamo da li mi to pušimo, pušenje isto, jako loše prespavanje i tako dalje. Znači vidimo šta bi moglo da utiče dobro na naš san, jedna opuštenost, jedna smirenost i iskoristiti znači taj cirkadijalni ritam koji nam govori kad nam se spava, da stvarno tada spavamo, a ne da odlažemo spavanje i onda ćemo ujutru ustajati odmorni ako spavamo dovoljno, a ako ne spavamo onda odmorni i onda ćemo imati posljedicu u toku dana, jel doće do takozvane hipersomnije ili pretaranog spavanja u toku dana, stalno ću biti posmani, a posljedice su
ogromne. Kako evo, ne? Jeste. Kako ne? Profesore, stižemo do kraja ove emisije. Definitivno mislim da mi možemo da imamo jedno 20 tema o raznim stvarima. Naravno. Ovo što sam ja sada razumeo, samo bih napravio kao neki mali zaključak, je u stvari da je naša odgovornost da sprečimo disfunkciju našeg organizma, odnosno da pomognemo našem organizmu da u toku spavanja uradi sve procese koji su nam potrebni kako bismo i sutra bili sveži i spremni. Mnogo su mi se dopali ovi savjeti, s obzirom da sam ja neko ko ima upravo te, da se nekad probudim iscrpljen, da se nekad probudim ono kao da li treba mi još sat vremena da spavam, onda znam ako spavam da će me boleti glava. I onda kao da sam u tom nekom krugu, definitivno i u vašoj knjizi sam pročitao baš važno spavanje i sad o ovim stvarima koje smo pričali i ja sam ponovno počeo da vodim računa o takvim stvarima da ne jedem pred spavanje i tako dalje, tako da ima efekta, a s obzirom da kada smo se mi čuli prošle 4 godine, kad smo se upoznali, vi ste odmah rekli da, sećam se, ja sam znao, ok, ovo što ovaj čovjek piše, znači da radi, da imam dobro pamćenje, da. Još uvijek, tako. Ali evo, možemo da zaključimo ovaj naš razgovor sa porukom, znači vodimo računa i uzimo u obzir da je spavanje nešto što je nametnuto, što je nagona, što je naša potreba, kao i potreba za hranom, kao i potreba za pijenjem, kao potreba za odmnožavanjem vrste i tako dalje. Znači, to shvatimo ozbiljno i spavajmo uvek u vreme o kome smo pričali i pokušajmo, znaćemo da li smo se dobro naspavali ako smo ujutru ustali bez budilnika, bez nečega. Znači, spavajmo uvek u isto vreme. To će nam omogućiti da naš taj sat ili biološki sat stalno nas budi bez budilnika u to vreme. Znači, to je isto dobra poruka da spavamo, znači da ležemo u određeno vreme i da spavamo u određeno vreme. Svi ti prekidi ili sve ostalo što se dešava, mi nismo uopšte mogli da kažemo za ovo kratko vreme koje su posledice nespavanja. Vidimo, a evo samo ću ispomenuti ukratko, znači posledice su na mozak, posledice su na pamćenje, posledice su na kardiovaskularni sistem, znači na srce i krvne sudove, posledice su na autoimune bolesti, možemo znači imati problem, posledice su na reproduktivne sposobnosti, to je isto posebna tema, znači možemo imati probleme sa razmnožavanjem vrste, jel, naše vrste, znači da dođe do neplodnosti i tako dalje, i kod žena i kod muškaraca, posledice mogu biti i po pitanje kože, vidimo kako izgleda osoba koja nije spavala celu noć, pa onda nam to pravi problem, znači to se vidi znači, na nivou našeg izgleda, posljedice su i po pitanju mnogih drugih organa u našem organizmu. Znači vidimo da je spavanje isto tako važno kao sve ostalo i moramo povesti računa o tome. Moja poruka je da stvarno zapamtimo da je spavanje nužna i neophodna stvar, a ne gubljenje energije ili gubljenje vremena ili da nešto kalkulišemo sa spavanjem, pa ćemo dobiti nešto tu, neku kamatu možda dobijemo ako manje spavamo i tako dalje. Ne, naprotiv, ključ za dobro zdravlje i dobar san. Ako želimo znači, da sprečimo sve ovo o čemu smo pričali, najbolji lek, nema boljeg leka, je samo dobar san. Evo, time bi zaključili ovu emisiju. Hvala vam puno, profesore. Vidimo se u nekoj narednoj emisiji. Hvala ti.